Ličiš na moju buduću suprugu sa kojom ću živjeti srećno do kraja života. Da, ima i ovakvih poruka. Ćao ljudi, ja sam Sara TKD, a ovo su moji uleti u inbox i obavezno se subscribeujte na kanal 24 sata kao i na moj YouTube kanal. Evo, bukvalno sam uzela telefon, prečešljala i uzela te neke prve poruke na koje sam naletela. Realno imaš ukusa za automobile. Da, definitivno i znam da imam ukusa i neko sam ko obožava automobile. Jesse Karleušo, ups, to si ti Sara. To možda sad zbog boje kose jer sam malo promenjala boju, inače sam ranije bila crna. Ljudi koji me pamte pre 2 godine znaju da sam bila skroz crna. Opet nešto za kola. Evo ideje za foliju, ide uz tebe. To mogu da vam pošaljem pa da vidite na koju foliju je mislio. Sviđa mi se folija. Sa koliko godina si krenula da budeš toliko elastična? To je ono kao da sam krenula iznenada, a rodila sam se skoro suprotna. Šalu na stranu, ne znam, pola je genetski, pola je nekako došlo s treningom s obzirom da sam godinama trenirala. Posebno mesto u srcu za RS7, da. Audi RS7 je bomba. Hoćeš me provozati u Audiju. To je to, ja vam kažem, pola je za automobile. Izgledaš ko Barbika. Ovo dobijem u poslednje vrijeme, možda, ali zbog kose definitivno. Imam jedno pitanje, možeš da me zapratiš na TikToku. 70% poruka inače ovog tipa i u poslednje vrijeme sam i krenula da uzvraćam pratiocima na TikToku. Ličiš na moju buduću suprugu sa kojom ću živjeti srećno do kraja života. Da, ima i ovakvih poruka. Postalo je smešno koliko pokušavate da izazovete hejtere. Iskreno, ja znam kako hejteri funkcionišu, tako da eto, nekad kad mi je malo dosadno, ja ih stvarno izazivam. Pa poruke čitam koliko uspem ono da stignem. A što se tiče hejt komentara, totalno sam ravnodušna i prosto kad ste u ovom poslu, normalno je da vremenom totalno oguglate i da vas to ne dotiče. Postoje ljudi koji dotiču tih hejt komentari, ali mislim da to stvarno nema razloga jer nije bitno šta vam se kaže nego već ko vam kaže. Tako da eto, sve sam vam rekla u toj rečenici. Mislim, kod mene je publika raznovrsna, mene prate i mlađi i stariji, mislim da je prosek od 25 do 35 godina, tako da bukvalno svaka poruka je neka priča za sebe i neki ljudi me prate, na primjer, zbog sporta, nekima interesantan modeling, trećima je zanimljivo to što ja pričam, tako da skroz je raznovrsno sve kod mene. I ljudi, to bi bilo to, ovo su bili moji uleti u inbox, a vi ne zaboravite da se subscribeujete na njihov kanal.